U pogonu nekadašnje fabrike autobusa Neobus, nakon pokretanja proizvodnje kompanije Delphi, trebalo bi da se zaposli 3000 ljudi. Zapošljavanje će ići u fazama do 2018. Ovo nije bilo decenijama u Novom Sadu, kogod i šta god pričali, novih 3000 radnih mesta u realnoj proizvodnji, ne izmišljenih, ne fiktivnih. 3000 novih plata u Novom Sadu, 3000 novih plata koje se oporezuju i pune budžet grada, a ne samo 3000 direktno uposlenih. Ljudi koji se mnogo bolje razume od mene u automobilsku industriju kažu da je to puta tri još. Zato što će neko mora priprema obroke, neko će prevozi zaposlene, neko će održava higijenu, neko se bavi obezbeđenjem, neko će biti kooperant. I tako se pokreće privreda jedne države, tako se pokreće privreda regiona, tako se pokreće privreda jednog grada. Želim da se zahvalim predsedniku vlade Aleksandru Vučiću na najotvorenijoj i najdirektnoj podršci u ovom projektu. Bez podrške vlade Republike Srbije ovo ne bi bilo završeno. Dolaskom kompanije Lir očekuje se otvaranje 2000 novih radnih mesta. Infrastrukturno opremanje radne zone Sever 4, u kojoj će svoju halu imati američka kompanija Lir, najznačajnija je investicija grada. Radovi su uveliko u toku, a veći deo posla je završen. Prvo da kažem da će ova infrastruktura pokriti trenutno oko 5 hektara parcele, a takođe opremamo dve parcele za privredne objekte, ukupno 140.000 kvadrata, na parceli od 80.000 kvadrata će se nalaziti objekat koji radimo za američku kompaniju Lear, a 6 hektara, odnosno 60.000 kvadrata će biti već infrastrukturno opremljeno za nekog novog investitora i po prvi put kada dođu investitori moći ćemo ih izvesti na lice mesta i pokazati evo ovo je parcela na kojoj možete da radite objekat. Građevinska dozvola za izgradnju hale za Lir je dobijena. Sledi potpisivanje ugovora sa američkom kompanijom krajem aprila kada počinje izgradnja fabričke hale.